napravio si mi problem, samo će da raskine sa mnom. Pa zato, kažem, da. Ja se zove Bavu, reko pa da raskine večera zbog Bajnog stylinga. Ja napravio problem, vid kurica. U stvar moj prepe, ej. Nije, Miki, pa normalno sam se obukla, ja sam se svakuž uvijek u skocka. Dobro, evo je zgod. Još malo skoče, stvarno. Recu mi da je meni odgovara, ja sam se kladio da pada raskid u nedeljnom honoraru. A dobro, evo. E, tako je bolje. Da vi okreniste da vidi. E, tako je već okej. Okay. Idi reci mu. Pa šta ja da mu kažem, idi ti da vidi, da pita je. A idi reci mu da ne misliš... Šta ja da mu kažem, pa nije se on sa mnom u vezi. Pa idi reci mu, ti si ga... Ma bolo me kurac. Ja mu rekao, ja se šalio u pičku. Se meni tiče, možeš ići, nis moja da je. Kaže Miki da ste šalio, ja sam se zakopčala do grla. Evo, pogledaj. Do grla sam se zakopčala. Da ne misliš da ti radim nešto namerno, ja sam se zbog tebe zakopčala. Ne budi mi praviš sva. Ne znam, kaže, boli me kurac, to kaže. Marinkoviću, dođeš mi netežni. Vesu raskinuli. Majke. Šta njima smeta moj styling, general? Šta? Evo, ti si modern čovjek. Aleksandra, šta fali ovome? To je to, večera smo ne znam. Belo. Realno. Samo što bi ja to nosila za neku priliku. Ali za šta da nosi? Pa ja bi to za novu godinu. Meni je ekstra. Kulturica, šta? Shorts. Da. Aj, joj. Mora da da raspoložamo tako oni što ću. A? Lepe su te štika. Ja imam samo, znaš kakve su. Kao... Da... Krem. Ne znam zašto bilo hoće da raskine sa mnom zbog mojeg stylinga. Ja ne znam, ja sam svaku žurku se kocka na tip top. Ne, majke, ne mogu pravim i rekao mi da se presvučem odmah. Slađu, ja sam jedva našao što ću to obući. Ko ti rekao? Bilo. Ne može onda podnese. Što pači? Recimo da ide, brate, da se leči. Nije siguran muškarac u sebe. Aj sad da vidim, realno, brate, za prošlo, za... Kad me poli ovom pivom, evo neka nađu, slično sam imala. Ne razumem, šta hoće ona? On ne može da podnese te tvoje kombinacije. Pa on ima devojku... Maju. Tako je. Što... Šta vi kažete, vam se dopada lako i lako. Što suple u to kolo? Ako ne može da podnese. Neće da pričaju sam. Pila. Nije lako, ali je jako. Nema da zoveš da se menjaš sad, sad je bude post. Da se menjam sad, da ne idem. Slavi lebi da... Evo. Ne može ništa. Bolje, prvi da mu ne smijete samo odricati.